полски сетографията на задния слух. Още се изчаства в час съблъзни умножаване и све мани благочестивости, а все више безчаще. Onda duša koja teži blagočestivosti ne treba da gleda šta čine ljudi, ma kakvi oni bili, već treba da sluša čemu reč Bože uči. Ne gledaj hrišćanin na one hrišćane koji jedino znaju u goste da idu ili da goste primaju i dočekuju, one koji samo gledaju kako da se obogate i na zemlji slabu steknu, koji ne smatruju da je greh tuđi prisvojiti, bližnjega osuditi, oklevetati, obeščastiti, obmanuti, i u prelest uvući, koje se na bližnjega ljute, sveto mu se ili nešto drugo čine, jer kod takvih nema ničega hrišćanskoga. Ne porevnuj lukavima, niti zaviti onima koji čine bezakonje, psalam 36. Već vodi računa šta reč Božja kazuje. Ne ljubite svijeta, ni što je u svijetu. Ako neko ljubi svijet, ljubav i očeve ne ima u njemu, jer sve što je u svijetu, pohota tjelesna i pohota očiju i nadmenost življenja nije od oca, nego je od svijeta. I svijet prolazi i pohota njegova, a onaj koji tvori volju Božiju postaje vami. Prašta ti, Bože, sestri, na mrežnju, njegu ljudima, da se mi u pomolimo, da naša molitva bude Bogu ugodan. Čitanje iz poslanice Kolašanima i Rimljanima svetog apostola Pavla. Braćo, obucite se kao i za branici Božje, sveti, ljubljeni, u milosrđe, dobrotu, smireno umlje, krotost, dugotrpljivost, ponoseći jedan drugoga i opraštajući jedan drugome, ako ko ima tužbu na koga, kao što Hristos oprosti vama, tako i vi, a povr svega toga obutite se u ljubav koja je svega savršenstva i mir Boži neka vlada u srcima vašim, na koji ste i poznani u jednom telu i budite zahvalni. Reč Hristova neka obitava u vama bogato i svakoj mudrosti učite i razumijete sebe, šalija i slavu pojkama i pesama duhovnim. U blagodati pevajući Gospodu u srcima svojim, braćo, koji vodi duh Boži, oni su sinovi Boži, jer ne primiste duha robstva, da se opet bojite, nego primiste duha usinovljenja, kojima vičemo, Abba Oče, ovaj duh svedoči našem duhu da smo deca Božija, a kada smo deca i nasljednici smo, naslednici dakle Boži, a su naslednici Hristovi, pošto s njim strada smo da si njim proslavimo, jer mislim da stradanja sadašnjeg vremena nisu ništa prema slavi koja će nam se otkriti, jer žarkim iščekivanjem tvorenija očekuje se da se javi sinovi Boži, jer se tvar pokori taštini, ne od svoje volje, nego zbog onoga koji je pokori, s nadom da će se i sama tvar osloboditi od robovanja propadljivosti, na slobodu slave dece Božije. I duhovi tvojemu, aleluja, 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 aleluja. Svet evanđelje, mir svima i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. U vreme ono neki čovjek pristupi Isusu i kušajući ga reče, učitelju blagi, šta da učini, pa da nasledim život večni. A Isus mu reče, što me zoveš blagi, niko nije blag osim jednoga Boga. Zapovesti znaš, ne čini preljubu, ne ubi, ne ukradi, ne svedoči lažno.
poštuj oca svojega i mater svoju. A on reče, sve sam ovo sačuvao mladosti svoje. A kada to ču, Isus reče mu, još ti jedno nedostaje, prodaj sve što imaš i razdaj siromasima, i imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kad on to ču, postade žalostan, jer beše veoma bogat. A kad ga Isus vide da postade žalostan, reče, kako je teško onima koji imaju bogatstvo ući u carstvo Božije. Jer lakše je kamili proći kroz iglene uši, nego li bogatome ući u carstvo Božije. A oni koji čuše rekoše, pa ko se može spasti? A on reče, što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Reče Gospod svojim učenicima, sve je meni predao Otac moj, niko ne zna Sina do Otac, niti Oca ko zna do Sin, iako Sin hoće kome otkriti. Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srce, i naći ćete pokoj dušama svoji, jer jara mi je moj blag, i breme je moje lako. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Znači, Sine i Svete Duhu. Evo, braći i sestre, čuli smo pouku Svetoga Tihona Zadanskog, čuli smo dva apostola i dva evanđelja. U ovom prvom evanđelju poslata priča o bogatom mladiću, znači kad je bio dobar. I kad ga Gospod je pitao da li zna zakon, kako čita, on je znao sve zapovesti. I ne samo da ih je znao, nego ih je i držao, kaže, sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje. I u jednom drugom evanđelju kada se to opisao, kaže, omiljam u srcu Gospoda taj mladić i kaže, još ti samo jedno dostaje pa da budeš savršen. Prodaj sve što imaš, pa hajde za mnom. I mladić se ožalostio, kaže, jer imao mnogo bogatstva. Kada je Gospod vidio kako se ožalostio, kaže, kako je teško bogatome ući u carstvo nebesko. Nije svakom bogatome, mislim, teško ući, nego onome koje se vezuje za bogatstvo. Zato car David i kaže u psalmima, ako i teče bogatstvo, ne vezujte se svoje srce za njega. Jer tako nas Satana najlakše porobi. Skoro mi je neka sestra ispričala kako je došla na selo i probala kajmaka i sira i bilo mnogo lepo i pita se domaćicu, koliko imaš krava? Kaže, jednu. Pa kaže, što nemaš pet? Znači, mi odmah to hoćemo neki biznis, neko bogatstvo. Ona kaže, pa dosta je, jedna je dosta. Znači, treba i mi da naučimo da živimo sa tim što nam je Bog dao. Ne imamo samo dovoljno, što kaže, koliko nam treba. A ne da stalno nekako skupljamo ta zemaljska bogatstva i da oni počnu da gospodare nad nama. Znači, onaj koji je predao svoje srce profitu, novcu, bogatstvu, on više nije svoj. Više nema svoj život. Više nema vremena za svoju decu, nema vremena za svoju suprugu, nema vremena za svoju porodicu, nema vremena za svoje prijatelje. On samo trči da umnožava bogatstvo i to postaje, što kaže,
najvažnija sila u njegovom životu. I onda što kaže se, potroši se čovjek. Potroši svoje zdravlje, potroši sve, ode pre vremena. Najviše infarkta imaju bankari. Jer se stalno nerviraju oko para. Znači, Gospodin nas lepo smiruje. Šta je rekao Salomon kad su ga pitali kako čovjek da bude srećan? Salomon koji je imao sve što je postao na ovom svetu, znači imao i dobio dar od Gospoda koji je tražio da bude pravedan sudija, da pravo rasuđuje. I dobio svo zlato toga sveta i napravio hram Gospodu. I u to vreme tako je mu je bilo dozvoljeno 2000, preko 2000 žena. Kad su ga pitali šta je dovoljno, kako čovjek da bude srećan, je rekao da ima malo da jede i pije, da se obuče i da voli svoj posao. Najpametniji čovjek na svetu je to odgovorio. A gde su naše misli i naša stremljenja? Polepšamo u crkvi, pričešćujemo se, a samo razmišljamo kako neko bogatstvo da steknemo, da idemo u inostranstvo, imamo velike plate, imamo velika kola, radimo ko robovi godinu dana i da se pravimo važni 7 dana kad nam daju ove gazde malo odmora, da dođemo u svoju domovinu, se prošetamo sa dobrom limuzinom i da svi gledaju u nas. Pa je to život? Znači, a da izgubimo uopšte kontakt sa svojom domovinom, da naša deca budu posle Nemci, Austrijanci i Amerikanci. Da nas pljuju zato što smo Srbi, rođena deca, jer tako ih uče u školama. Znači, treba da se čuvamo svake strasti. I da ne osuđujemo druge. Znači, ako mi gledamo šta je u drugima, to je rekao Sveti Tihon Zadarski, znači, ako mi gledamo šta je u drugima, onda ne gledamo šta je u nama. Onda nema duhovnog napretka, uvek smo okrenuti na drugu stranu i znači tražimo rešenje problema na drugu stranu. Naše zdravlje zavisi od nas i rešenje uvek u nama. Znači. Ali đavo nas uvek okreće na neko drugi kriv. Ovaj ta nas nervira i tako, pa što se nerviraš? Nauči da se ne nerviraš. Smiri se. Znaš šta nas poziva Gospod? Na ljubav. Na plodove duha. Plodove duha su pre svega ljubav, mir, krotost, uzdržanje, dugotrpeljivost. Jer za takve nema zakona. Ali ljubav se posljednja otvara, kad se sve ostale dobrodetelji, znači otvore. Kad se oslobodimo tog srebroljublja, kad se oslobodimo slavoljublja, kad se oslobodimo slastoljublja, kad se oslobodimo tih osnovnih, naših najvećih neprijatelja, kao što je zloba i zavist, da ne govorimo o smrtnim gresima, bludu i takvim stvarima. Znači, kad se svega toga oslobodimo, kad nismo ropski vezani, a samo Gospod može da nas oslobodi. Znači, ne možemo mi sami svojom silom, kaže, od sutra sam ja novi čovjek, sutra bacam telefone, ovo, ono, neće to tako biti. To je naša želja i tako dalje. Ako smo već ušli u program, mi smo porobljeni. I sutra ćemo opet pogledati nešto na telefonu, pogledati ovamo, pogledati. Onaj koji puši, kaže, od sutra neću, izaći će negde, neko će mu ponuditi, pa kaže, samo jednu ću danas. I gotovo. Znači, đavo se trudi da nas porobi za 1000 poslova, sa 1000 briga, sa 1000 strasti. Nije mu bitno kako. Važno je samo da nas nekako uhvati i da smo mi u duši čemerni. Da smo stalno čemerni. Znači, kad stalno nekoga osuđujemo, barem malo, u našoj duši je jedan čemer, kao neki gar. I tu kad Gospod uđe, on nema gde da bude, on odmah izađe. I zato se stalno vrtimo u krugovima, stalno smo negde u nekom početku i razmišljamo se da li da krenemo ili da ne krenemo. I prođe život, a mi smo u tom prvom koraku da krenemo. Nigde nismo stigli da se probijemo, braći i sestre, pa da krenemo negde.
a krenemo u tu borbu. Znači, ne možemo sve strasti da zauzdamo od jedan put, ali možemo jedno po jedno, malo po malo, uz Božju pomoć. Pa polako, što kaže, onda kad se čovjek očisti, kad se u njega zaista useli ljubav Božja, onda više ne živi čovjek, nego Hristos živi. I onda, i ako bih htjela da pogrešim, ne daju anđeli, da ima na punu s leva pa sa desna, i neće da upadne u zamke đavolske. Ali ako se ne molimo, ako živimo, znači ako se vraćamo na povraćotinu, i vraćamo se na ono što je bilo, i razmišljamo kako nas da Božci lepo žive, i kako ih niko ne ometa, i onda ćemo sami da se vratimo na stare strase, da upadnemo još u teže nego u kojima smo bili. I mi tim onda nigde ne idemo tim putem. Idemo u dubine pakla. Zato vremena su teške, što kaže, sve je protiv Boga, sve je protiv spasenja, sve je protiv molitve, ali mi baš to treba da radimo.